Dobro jutro, dobrodošli u još jedno naše druženje, našu jutarnju zajedničku kafu. Nadam se da ste svi dobro. Možda malo čudnije mi zdanje u smislu, niste možda navikli da se viđamo nedeljom, da, nedelja je, da. Ali evo, prosto negde i ja sam osjećala potrebu zadnje dva dana, prosto dosta je bilo nekih situacija i lepih momenata koji su prosto meni bili posebni, a pored svega toga i negde ste vi učestvovali u tome i pre svega želim da se zahvalim svima, svima vama na divnim porukama, želim da se zahvalim svima vama na divnim komentarima i negde imala sam potrebu da ovu jutarnju kafu uradimo zajedno, prosto jer ja pijem kod kuće svoje i naravno samo da vam se javim, neće ona biti bog zna šta dugačka, tako da, drago mi je, dobar dan, Dragana, hvala, Nataša, puno, hvala, puno, puno. Nadam se da ste svi dobro, molim vas, napišite mi odakle se javljate, da li ima neko ko nas gleda prvi put. Negde je tema o kojoj ja nisam mnogo pričala, negde uvek negde pomislim zašto bih pričala o nekim detaljima, možda to ljude ni ne zanima i prosto sad da bi ja pričala o svom privatnom životu, što bi ja sad tu pričala nešto kad ima dosta tema o kojima možemo da pričamo zajedno, koje mogu da znače mnogima od vas, a prosto za neke privatne teme kao ako nekoga zanima ili iz iskustva ili nešto odgovorit ću. No, pošto sam postavila pošto sam postavila fotografiju pre dva dana, znate svi da sam se udala i kako se zove, i toliko mi je poruka stiglo od bliskih ljudi s kojima sam u komunikaciji i online, gde se znamo, slobodno mogu da kažem bliskih, iako se nismo možda lično upoznali, da niste imali pojma, da to nije fair s moje strane, što nisam do sada pričala, a toliko pričam, obrađujemo teme koje su vezane za ljubav, tako da rekla sam danas ovu nedeljnu jutarnju kafu, želim da posvetim ljubavi. Ako pričamo o ljubavi, imamo jutarnju kafu koja je bila prethodna o vezama na daljinu, i onda mu negde dođe kao potpuni uvod u ovo sve što ću pričati danas. Da, što se kaže, stala sam na ludi kamen pre dva dana i moram vam reći, sam zbog toga posebno srećna i nekako uzbuđena. Vidim da ova kafa uopšte nema, drugačija je, kako god to bilo na kraju. Ono negde što se uvek nameće kao pitanje i prosto mnogi ljudi sa strane kad posmatraju određene situacije ili kad posmatramo mi neke druge ljude koji su oko nas i deluju i srećni i da su postigli određeni uspeh ili prosto negde možemo da kažemo je kao super. Ja sam uvek pristalica toga da mi retko kada se zapitamo kako sve to izgleda sa strane, kako to izgleda van onoga što mi možemo da vidimo ispred nas. I pozdrav za Jelenu Mačić, šaljem najveći poljubac. Sada sam videla komentar. Ono što je negde, mi kao ljudi smo dosta skloni da sudimo i zaključujemo i sve to tako zajedno na osnovu onoga što vidimo. Sećam se, naravno reći ću i kako sam se upoznala ja sa svojim suprugom sada. Ono što negde mislim da jeste suština, kako reagujemo mi na situacije koje nam dolaze u život. Ono što je negde još interesantnije, da nam situacije koje dolaze, ljudi koji dolaze, okolnosti koje dolaze, nikad ne dođu u onom obliku kako bi mi želeli. Naravno, dešava se, nekada i dođu. Ali ako pričamo o nekim velikim koracima, ako pričamo o postizanju uspeha u poslovnom smjeru, ako pričamo o ljubavi, uvek postoji određeni izazov koji je bitno da obe osobe savladaju ako je reč o partnerskom odnosu ili ukoliko je reč o poslovnom odnosu, postoji nešto što morate da savladate. I tako se desilo pre sad već godinu i po dana. Ja sam upoznala Jorge je moj suprug sada. On je košarkaški menadžer za žene i on je menadžer mojoj sestri. Znate da moja sestra igra već košarku. Ona je nastavila i dalje onda kad sam ja prestala. I upoznala sam ga preko jednog Skype poziva. Jovana je pričala sa njim, tu sam bila i ja, prosto javila se da se upoznamo.
Mislim, kao normalno sestra upoznaje kao ko je sestri menadžer, ovo je moja sestra i to tako ide. I moram vam reći tada, u tom prvom kontaktu, ja sam znala da se nešto desilo. Znači, razgovor je trajao puni 2,5 minuta, mislim, ako i 2,5, koliko vam treba da vas neko upoznaje, ovo je moja sestra, hello, hello, i na drugu stranu, mislim, prosto kao i budete ljubazni. Tada se nešto desilo, ja ne mogu da kažem i nikad ne govorim, ne mora da se desi s obe strane, ja znam da se nešto desilo u meni. I sećam se, tada je moja sestra potpisivala ugovor, ne znam ni gde je putovala, mislim, gde je igrala te sezone, to sad uopšte nije ni bitno, izvini, Jovana. Od tog momenta, ja kažem, nešto se desilo. Oni meni svi pitaju, kako si ti to znala za 2 minuta? Znala sam, bila sam sigurna 1000000%. I šta se desi, sticajem nekih okolnosti, nebitno, mi smo ja i Jorge smo ostali u komunikaciji, nešto je bilo razmenjivanje, potpuno neka situacija koja, kako bih rekla, na izgled, potpuno banalna. Od tog momenta, kada smo mi razmenili poruku vezano za Jovanu, neko nekoga nešto da pita, mi smo svakodnevno bili u komunikaciji. Sjećate se kad sam pričala o vezama na daljinu, kako često smo skloni da kažemo, ma ne može ovo, gde je sad, on živi tamo, ja živim ovamo. I koliko sam puta pričala o tome kako morate preuzeti određene korake. U tom momentu mislim da padaju u vodu sve one teorije. Muškarac treba da uradi ovo, muškarac treba da uradi ono. Ovo treba ovako, ono treba onako. Mislim kad se oslobodimo toga, da se tu otvorimo za stvari koje možda u tom momentu nismo ni svesni da mogu da nam se dese. I sjećam se kako ste u komunikaciji s nekim non stop preko WhatsAppa ili šta već, vi shvatite da se tu nešto dešava. I u tom momentu, naravno, moram reći, niko nije znao, naravno, ni u svojoj sestri nisam rekla da sam u komunikaciji, sad nešto preterano dugo ili šta već. I sjećam se momenta kada je, mislim, kako bih rekla, vrlo je bitno da shvatimo da ja tog čovjeka nisam znala, nisam ga upoznala uživo. E, pakujemo se, kaže ono je ovo, mislim, regi, moramo da se vidimo, gdje možemo najlakše da se vidimo. I sad kad vi dođete, onda tu krenu da, rade sve oni šabloni koji vi imate u glavi, a možda je rano, a možda ne. Ja sam rekla, sutra u Beču. I mi smo se tako dogovorili i tad smo se upoznali prvi put, to je tako izgledalo, jer smo oboje kao, moramo da preduzmemo određeni korak ako hoćemo bilo šta, mislim da vidimo šta se dešava. I da, i sećam se tog momenta, prvi put kad sam ja njega, on je već sleteo, moj avion je sleteo sad vremena posle, i sa neke razdaljine, mislim, ja, i to sam i njemu rekla pre neki dan pred svadbu, tada u Beču ja sam znala da je to to. Sad će mnogi me pitati, kako si znala, kako? Taj osjećaj imate i to je to. I onda šta se dešava? I normalno je da negdje prirodno u različitim fazama odnosa, vi znate svi vi koji me pratite na društvenim mrežama, mislim, prosto ne postavljam ni previše fotografija, niti sasvim dovoljno da mogu da ispoštim, da podelim svoj emotivni život i da ispoštim ljude koji me prate, jer prosto negdje mislim da je to sastavni deo društvenih mreža, ne sad samo pričati o poslu i da znate, ne samo posao. Ali nikad nisam nešto pretarano postavljala ni slike, prosto smatram da ne treba ni opterećivati ljude koji su sa strani, koji vas prate sad ja nešto tu o svom privatnom životu. No, šta je poenta? Mislim, reću vam otvoreno, kad smo pričali o situacijama koje nam dolaze u život, naravno, sve divno, sjajno, krasno, no naravno, on živi u Španiji, ja živim u Beogradu, imam svoj posao u Beogradu, imam svoje dete u Beogradu, znate svi da sam razvedena i prosto i on je razveden i on ima 2 divna dečaka, mala, vidit ćete tu sliku, objavit ću onako porodičnu sliku, male, isti godina kao Đurđa. I kad vi uzmete u obzir i kad uporedite, znači, jednu situaciju, ja sa svojom situacijom u Beogradu, on sa svojom situacijom u Španiji, evo sad nek mi neko od vas kaže da li tu postoji iole jedna, ono, zrela, racionalna odluka koju možete doneti u momentu da znate da ne snosite dosta nekih posljedica koje moraju da se dese ili šta već. Meni je potpuno jasno bilo, prosto i on ima 2 dečaka koja su ovdje idu u školu, Đurđe će krenuti u školu u septembru, da je vrlo teško kad razmišljate u određenom momentu šta, kako vi znate sad, mislim, na koji način će ta veza opstati ili šta će se desiti. I znate šta? Tačno sam prepoznavala momente u određenim trenucima kada nastupi strah i panika, a šta sad,
kako, evo ovo neće, a evo veza na daljinu, to ne može da opstane. Tačno prepoznate kako vam dolaze određeni šabloni koji ste slušali u životu ili koji su nametnuti ili koji ste naučili. I negde zahvaljujem se dragom Bogu svako jutro što sam ono, mogla da prepoznam to u tom trenutku. Ja kažem, ne, to sad nema veze sa mojim odnosom. To je nešto što je u mojoj glavi opravdani strah na određeni način, ali šta ću ja da uradim sa tim? Da li ću ja stvarno nasesti na to i da kažem da, ne može to zato što je ne znam ko rekao da ne može? I onda shvatite da ispred sebe imate odnos i da u tom odnosu ćete testirati, da ću ja testirati sve ono što sam naučila do sada, sve ono u što verujem, sve ono u što delim sa vama, sve ono što mislim da je suština i mog posla i sve ono što mi pričamo svaki dan, da imam ispred sebe situaciju da tačno mogu da vidim dokle sam stigla. I svi vi koji niste pogledali našu jutarnju kafu vezama na daljinu, imaće potpuno više smisla sad i ovaj razgovor moj i vaš kad pogledate i tu jutarnju kafu. I onda shvatite da su, kako bih rekla, karte kod vas u rukama i sad je samo pitanje šta ćete da uradite sa tim. Najlakše je reći ne, ne može to, ne, ja imam opravdanje, ne, ja imam posao u Beogradu, ne, ja imam... Uvijek ćemo naći za sve situacije opravdanja i najlakše je naći opravdanja, ali šta se desi u onom momentu kad kažete sad ću ja stvari da uzmem u svoje, mislim, kad kažete sami sebi ne mogu da se vodim time i ne želim da se vodim time, ako osjetite emocije koje su takve kakve jesu, ako vas one vode u pravom smjeru, da li mislite da je u redu da se vodite određenim šablonima kad prepoznate da imate ljubav ispred sebe ili nešto za što vredi da se borite. I onda kad se te stvari, kad vi to postavite u svojoj glavi kristalno jasno, sećam se dana kad sam ja to imala sve onako ispred sebe na papiru, u smislu šta ja hoću, šta ja želim, šta su moji prioriteti u životu, da li ja verujem u ljubav da može da opstane do kraja života, da li verujem i da pored svih izazova koje imam u ovom trenutku, da vredi za to da se borim. Da, naravno da vredi. Te sam rekla, pa dobro, znači vidjeli smo gde smo, šta smo naučili, šta nismo naučili. E, ajde sada da to primenimo u praksi. I uvek vam dođe ono što je dovoljno veliki izazov da se vidi da li ste nešto savladali ili niste. I moram vam reći, kroz period od godinu i po dana, veze, i na daljinu, i deca su tu, i poslovi su tu koji su vrlo zahtevni, i dosta je putovanja tu prisutno i u mom životu i u njegovom što se tiče posla. I onda stanete i stvarno u jednom momentu onako kažem, stvarno sam ponosna, pričali smo o tome nas dvoje juče, posle svadbe, jučerašnji dan, i stvarno smo došli do toga, do zaključka, da smo vrlo ponosni na nas, kako smo sve korake preuzeli, kako smo sarađivali u svakom trenutku, u tom trenutku kad sam ja imala svoju minus fazu, prirodno je da imate, pogotovo u vezi na daljinu, gdje vam nije tu neko kad biste želili da podelite, kad prolazite kroz svoje neke faze, kroz svoje neke strahove, uverenja, prirodno je da želite da ta osoba bude pored vas, kad nije tu. Ali ako i tada shvatite da je taj neko ipak tu, da ne morate da ga gledate svako jutro, ali da osjetite da je tu za vas, da je tu da vam bude podrška, da ste vi tu da budete nekom drugom podrška, tada shvatite da gradite taj odnos zajedno i da postoje izazovi koji su tu da bismo ih mi savladali i da bi na kraju stigli do određene tačke, ja mogu da kažem gdje smo sada. Što ja kažem, muž i žena. I to je negdje onako što mi posebno daje potvrdu za sve ono o čemu smo ja i vi pričali zajedno i o ljubavi i o davanju. Vi koji prvi put slušate ovaj video, ovdje sad pričam ja o svom iskustvu, ličnom koje se dešava već zadnjih godinu i po dana, ali suština je u davanju, koliko imate da date. I ako date sve što možete, i ako date i više nego što možete, kada ste vi dovoljno otvoreni, kada radite dovoljno na sebi, kada ste svesni, kada ste prisutni, tada ste spremni za osobu koja je isto toliko svesna sebe, koja je prisutna, koja vas čuje, koja može da razume svaki vaš uspon i pad,
I to je negde ono što je suština odnosa. Ja sam toliko puta rekla, koliko god godina da imamo, ja mislim da ću to ponavljati ono u 70-im kad budem bila, evo živi bili pa videli. Mislim da je stvarno suština svakog odnosa u koji stupamo, pričamo o emotivnim, zajednički rast i razvoj. Ukoliko osetite da ćete pored te osobe biti vi bolja osoba, ukoliko osetite da rastete zajedno, da imate viziju gde idete zajedno, ne mora ona biti kristalno jasna, to sad nije stvar da mi moramo da znamo jasno, prvi je korak 1, 2, 3, šta će se desiti za 5 godina, ne. Ali taj osjećaj unutra širine gde vi možete da rastete i da se menjate i da napredujete i da tražite savjet i da vam neko da i da vam da i grup savjet da kaže ti nisi normalna. I to je nekad suština, da vam na taj način neko kaže da vas u potpunosti ne razume, ali onda je, ako verujete i dalje u to, onda ste tu da pokažete svima i celom svetu šta verujete vi. I na kraju dolazi rezultat za sve što radite, za svaki korak koji napravite, za svaki potez koji napravite, za sve ono što ste vi. Ne opterećujući se u tom procesu da ja želim taj da ishod, ja ću to da radim zbog toga, toga i toga. Ja ću vam iskreno reći, u momentima kad sam se ja pakovala i na 2 dana putovala, da ne pričam sad gde, da bi se samo videla sa Jorgeom, jer je to jedan jedini vikend kad možemo, pa se ponovo nećemo vidjeti 15 dana, pa se on organizuje sa svojom decom, pa se ja organizujem sa Đurđom. Znači, to su bile kombinacije, ono što ja kažem, G16, H12, znači na papiru sam imala. U pauzi između moje Austrije, časova joge, treninga, kako možemo. U jednom momentu postanete umorni od toga i kažete, dokle više, ne, šta se... I onda kažete, ne, to baš ovako treba. To baš ovako treba, da kad mi budemo bili zajedno, da ćemo ceniti i uživati u svakom trenutku više. I to je ono negde što je suština, da uzmete ono kako vam dolazi, ne možemo, i koliko puta ste samo zaključili ili došli do zaključka, ma ovo nije nešto, jer ja mislim da to sad, šta? Jel vi stvarno mislite da znate? Stvarno mislite da znate šta je najbolje za vas? Možete da mislite, ali to ne znači da je stvarno to ispravno i da to stvarno vama u vašem iskustvu treba. Saša me pita, Nataša, šta ste razmišljali, kako ste privukli pravu ljubav? Mislim da je ovo jedno od ključnih pitanja koje će, hvala na pitanju, Saša. Moja filozofija, to ćete čitati u knjizi kad budemo posvetila dosta više pažnje samo ljubavi, moja filozofija jeste i teorija kojom se ja vodim, da se mi za pravu ljubav spremamo. Da svaki put kad doživite razočarenje, da svaki put kad doživite pad, da svaki put kad vas neko razočara ili napravite potpuno ono fijasko, neki izbor koji ne možete da razumete nikako, da je to put spremanja za pravu ljubav ukoliko vi to iskoristite na pravi način. Ja imam brak iza sebe. Iz iskustva koje sam imala, mislim, i koje imam, slobodno mogu reći da negde da sam sada s ove tačke gledišta i vrlo zahvalna na svemu tome što se dešavalo, na svemu tome što su situacije bile izuzetno bolne. Ukoliko ne prođete, to je ono što smo pričali, kad prođete kroz bol, mi kroz kundalini jogu pričamo, ja pričam o tome svaki dan, kad prođete kroz vrstu bola, bilo to na fizičkom nivou ili bilo na emotivnom, vaša svest se potpuno širi i vi dobijate novu perspektivu. I onda kad razmislimo da svi ti odnosi koji su bili tu, sva ta iskustva koja smo imali, mnogo su korisnija ona bolna koja smo imali, jer odatle možete da izvučete ono što je za vas potrebno, tada napravite korak, ili jasno znate šta hoćete, ili jasno znate šta nećete, ili jasno znate ovo više ne dolazi nikada u obzir, i kao onda posmatrate sebe kao jedan dijamant, koji polako brusite sa svih strana, ovo hoću, ovo neću, ovo je bitno, ovo nije bitno, ovo ovako, i vi se brusite do momenta kad vam dođe u život osoba za koju znate da je to to. Ali nije to da znate da je to sve divno, sjajno, krasno, bajno, ne znam, sreća nema, mi nikad... Ne, vi tada imate svoj paket sa kojim i dalje radite, imate i dalje paket partnerom, koji vam možda u jednom obliku odgovara, u nekom ne, ali je to vaš, kako bih rekla, vaš zadatak, vaš izazov,
I naravno da na dnevnom nivou postoji toliko situacija sa kojim se susrećemo. Prva ja, što je potpuno prirodno. To je što sam pričala, potražite tu jutarnju kafu, imate i na YouTube-u. Ne može, ne treba da bude sve divno, sjajno, veselje, krasno, ono, ravna linija. Ne, nije poenta u tome. Kad svaku situaciju koja vam i ne odgovara ili vam ne dopada, ili vam se ne dopada ili šta već, iskoristite, gdje sam tu ja, zašto se to meni ponavlja, zašto mi se to dešava sada? Onda postavite pitanje, da li ja verujem u ovo gdje sam sada? Da li moje biće meni govori da je tu meni mjesto? I u onom momentu kad vi dobijete odgovor, da, meni je tu mjesto, sve ostalo poprima drugačiji oblik. E to je suština. E to je suština i negdje, pričat ćemo dosta o ljubavi, pričat ću vam dosta o mojoj filozofiji, mom shvatanju svega onoga što se dešava oko nas. Mislim da je to vrlo bitno, to nije samo reč o emotivnom odnosu s partnerom. Kad pričamo o ljubavi, pričamo o ljubavi, isti ovo sad što sam vam ja ispričala iz svog iskustva, mogla bih da preslikam na sve ostale situacije. I onda pričamo o ljubavi, o prostoru koji se širi u vama, gdje da, ja sam se udala ovdje, ovdje u Španiji, na Majorci, bio je moj brat kao meni svedok, vrlo intimno, samo sa našom decom, sa svedocima, jer smo htjeli u tom momentu da budemo mi fokusirani samo na nas. I negdje u 11 sati je došla moja sestra iz Amsterdama. Pričamo o prostoru za ljubav, gdje negdje osjetite koliko je to prostranstvo. To nije samo emotivni odnos. To je mnogo, mnogo, mnogo više od toga. Kad se otvori taj prostor gdje vi sve što vam dođe uzmete kao nešto da je okej, daj da vidim šta je tu, zašto meni to dolazi sada, tad se vi otvarate za mnoge bolje i mnoge lepše stvari. I zato negdje ovu jutarnju kafu želim. Ovu jutarnju kafu pijem od jutros, od 7 sati, šalim se, druga je. Kad uzmete kao, napravite razliku. I ono što želim svakoga od vas da pitam sada posle i ove kafe, da biste vi mogli da napravite određeni, da biste imali jasniju sliku, da li ste još uvijek zarobljeni u određenom odnosu koji se desio u prošlosti, da li još uvijek krivite nekoga za nešto, da li još uvijek vam je neko drugi kriv, da li ste ljuti na nekoga, da li ste besni na nekoga što vas je neko povredio, da li pričate o nekome loše, pričamo o vašim ljudima koji su bili dio vašeg života. To je samo znak da trebate da se, što ja kažem, otkačite od toga. Nemojte to raditi sebi, postoji razlog zašto su te osobe baš tu bile gdje jesu. I što se pre otkačite i prihvatite i pustite sve te emocije koje su vezane za te osobe koje su bile u prošlosti, tu vas čeka neko ko čeka samo vas, ali vas čeka da pustite to. Ne možemo ostajati, vezani određenom emocijom za nekog drugog i ljuti smo i besni smo i sve, a da čekamo da neko drugi dođe. Što bi došao? Nema razloga da dođe ako ste vi dalje vezani za nekog drugog. Pričat ćemo o tome. Želim da i neka sljedeća tema bude kačenje, emotivna kačenja, kako se kačimo na ljudi, zbog čega se kačimo, što nam je to potrebno. Radimo svi to, kako u pozitivnom, tako i u negativnom smjeru. Hvala, hvala, hvala svima vama i na ovim komentarima sada. Hvala od srca. Nedelje, popili smo kafu i samo da znate da tu prošlu kafu koju smo radili, to je bilo u petak, radila sam pre venčanja i to mi je negdje posebno bilo onako drago, što negdje pričamo sada, možemo da dotaknemo i posao, što sve ono što sam verovala, vezano i za posao, vezano i za filozofiju života generalno, za emotivne odnose, kažem vam da to može. Šta god da zamislite, može. Samo je pitanje koliko vi verujete u to. Kada kažem verujete, ne mislim da ja verujem i ovako. Ležim u krevetu, verujem i to je sve što radim. Ne. Koliko stvarno verujete i koliko ste spremni da preduzmete određene korake. Razmišljajte o tome. Želim vam svima prelep dan. Odlazim na plažu. Uživajte i vidimo se već u našoj jutarnjoj kafi u utorak prepodne. Ćao svima!